Snežana i 7 patuljaka. Nekada davno, u jednoj dalekoj zemlji, živjela je dobra i mila devojčica po imenu Snežana. Mnogo je voljela životinje. One su joj bile najdraže društvo. Hranila ih je i pomagala im kad god bi bile u nevolji. Dobro jutro, ptičice! Pozdravljala je Snežana svoje drugare svakog jutra. Dobro jutro, zeko! Snežana je živjela sa svojom maćehom, kraljicom te zemlje. Ona je bila veoma lepa žena, ali tako hladna i zla da su svi drhtali pred njom. I ne samo da je bila zla, već je bila i veštica. U slobodno vreme je vežbala svoje vračbine i pravila razne hokus-pokuse. Kraljica je imala jedno čarobno ogledalo kojem se obraćala svakog dana. Bilo joj je veoma važno da bude najlepša na svetu i svakog dana je svoje čarobno ogledalo pitala: Ogledalce, ogledalce moje, najlepši na svetu, ko je? Ogledalo bi uvek odgovaralo: Vi ste najlepši, o predivna kraljice. U kraljevstvu je vreme proticalo lagano i mirno. Snežana je izrasla u prelepu devojku, kose crne kao abonos i usana crvenih kao ruža. Bila je jednako dobra i mila i pazila je na svoje voljene životinje. Hajde, zeko, plešimo! Mrdaj tim ušima! Radovala se Snežana svakom novom danu. Jednog dana, kao i svakog do tada, zla kraljica je upitala svoje čarobno ogledalo: Ogledalce, ogledalce moje, najlepši na svetu, ko je? Jedva je čekala da čuje da je ona najlepša, ali tog dana ogledalo je iznenadi odgovorom: Veličanstvena kraljica je lepa, ali mala Snežana je od nje sada lepša. Molim? Razljuti se kraljica. Molim? Kraljica se strašno razbesnela. Zatim je tako stravično vrisnula da se nebo smračilo i nad kraljevstvom je zavladala besna oluja praćena munjama i strašnim vetrom. Zatim kraljica naredi svojim slugama da joj dovedu lovca. Ti sada imaš važan zadatak. Reče mu ona: Moraš da odvedeš Snežanu u šumu i ubiješ je. Kao nagradu daću ti lepu vreću zlatnika. Kraljica mu pokaza vreću koja zazvecka u njenoj ruci. Kreni. I tako lovac povede Snežanu u šumu. Dođi, Snežanice. Reče blago. Juče sam naišao na preslatkog vučića. Moraš da ga vidiš. Snežana je ushićeno išla pored njega, presrećna što će videti malog vuka. Baš sam srećna što imam vas za prijatelja, jednog pravog lovca. Jao, stanite! Reče Snežana. Odavno nisam videla ovako lepo cveće. Moram da vam napravim venčić. Snežana se spusti na travu i spretno ubra nekoliko prelepih cvetova. Vi ste tako dobri što me vodite da vidimo bebu vuka. Ovo je skromni način da vam zahvalim. Tek što su krenuli dalje kroz šumu, pojavi se jedna porodica pataka, mama patka i njeni maleni pačići. Lovac uze pušku i nanišani, ali Snežana ciknu. Stojte! Nemojte ih ubiti! Vidite kako su mili i nezaštićeni. Pogleda ga svojim krupnim suznim očima i lovac odmah spusti pušku. O, kako je Snežana dobra i mila. Pomisli lovac. Kako sam to samo mogao da zaboravim? Ne mogu da izvršim kraljičino naređenje. Jednostavno ne mogu. Iako se plašio kraljičinog gneva, ljubav prema ovom predivnom mladom biću je prevagnula. Hajde prvo da odigramo igru žmurki. Reče odjednom lovac. Ti broj do 10, a ja ću se sakriti da vidim hoćeš li moći da me nađeš. I dok je Snežana uvek spremna za igru brojala, 1, 2, 3... Lovac je požurio nazad ka dvorcu.
U dvorcu ga dočeka kraljica željna lepih vesti. Dakle? Upita lovca. Sve je išlo po planu, vaša visosti. Reče taj vešti lažov. Od sada ste ponovo vi najlepši na svetu. Polaska joj. Kraljica se nasmeja od sveg srca. Izvolite svoju nagradu. Zaslužili ste je. Reče i pruži mu vreću zlatnika. Za to vreme Snežana je shvatila da je ostala sama. Oh, šta li se to desilo lovcu? Nadam se da je dobro. Reče zabrinuto. A šta ću ja sada? Nikad nisam zašla ovako duboko u šumu. Kako da se vratim? Snežana ugleda neki puteljak i reši da izvidi kuda on vodi. Šuma je bila sve gušća i tamnija i Snežanu uhvati strah. Ali pre nego što ju je strah potpuno obuzeo, šuma se pred njom otvorila. Otkrio se mali proplanak usred kojeg se nalazila ljupka kućica. Najzad, izgleda da i u šumi neko živi. Ko bi to mogao biti? Radoznala Snežana je prvo pokucala na vrata, a zatim tiho ušla. Možda su izašli po vodu. Reče Snežana i reši da sačeka domaćine. Oh, kakav ovde nered vlada. Uzviknu kada vide nered po kući. Neoprani sudovi, razbacana garderoba, prašina svuda. Snežana se mrštila i vrtela glavom. Znam, ja ću im sve srediti. Onda će možda hteti da me puste da prespavam kod njih. Snežana je bila vredna i vešta i sve je vrlo brzo pospremila. Pevala je dok je čistila, a u pesmi su joj se pridružile i ptice, zeke i ostale životinje. Nakon nekog vremena u sada već tihu i pospremljenu kuću uđoše njeni vlasnici. Bili su to patuljci i to njih 7. Šta je ovo? Začudio se jedan od njih. Zašto je ova kuća ovako čista? Bio je veoma sumnjičav. Neko je bio u našoj kući. Uspaniči se drugi patuljak. Svi jurnuše u spavaću sobu da vide kakvo je tamo stanje. Kad imaju šta da vide. Prelepu crnku koja spava u njihovim krevetima. Probudi se, uljezu! Viknu patuljak kojeg su zvali Ljutko. Probudi se i objasni šta radiš ovde. Naređivao je. Snežana protrlja oči i milo im se nasmeši. Znači, vi ovde živite? Usledilo je upoznavanje. Nemam gde da se vratim. Da li bih mogla neko vreme da živim sa vama? Za uzvrat ću vam prati, kuvati i čistiti. Šta ima tu da se čisti? Gunđao je Ljutko. Meni se sviđa miris ove oprane košulje. Reče patuljak koga su zvali Srećko. I tako su patuljci dozvolili Snežani da ostane. Ona im je rado spremala ukusna jela, ali jednog dana ih upita. A znate li vi nešto da skuvate? Ljutko pravi najbolje palačinke na svetu. Kao istopaće Srećko. Ljutko, kog Snežana još uvek nije pridobila, pogledom ošinu Srećka, ali bilo je prekasno. O, u tom slučaju, večeras je Ljutko zadužen za desert. Dežurno gunđalo među patuljcima, nevoljno se baci na posao, sve vreme mrmljajući sebi u bradu. Baš je našla kad će da nam da radimo. Mnogo mrzim da radim, želim nešto drugo da radim. Ali tik uz njega je bila Snežana, koja je s iskrenom znatiželjom posmatrala svaki korak u pripremi palačinki i jedva čekala da proba jednu. Njam, ovo je najbolja palačinka koju sam do sad pojela. I tako je Snežana na kraju zagrejala i Ljutkovo srce. Svaki dan Snežana je patuljke ispraćala na posao i unosila red u njihov dom. Ipak, znala je da bude i stroga. Sad kad sam sve lepo sredila, morat ćete svi da učestvujete u kućnim poslovima. Svako će imati svoje zaduženje i nećemo živeti u neredu. Ne znam za vas, ali meni se sviđa što nam je došla Snežana. Reče Srećko jednog dana nakon što ih je ona ispratila. I meni! Zabrundali su i ostali patuljci, pa čak i Ljutko. Snežana je također bila zadovoljna. Uzgajala je razno povrće i radovala se svakoj šargarepi i luku koje bi ubrala. Tako, možda će me patuljci iznenaditi nekakvom ukusnom čorbom od povrća. Prala je veš, brisala prašinu i sve radila kroz pesmu i ples. Jel i vi mislite da su ovi patuljci zlatni?
Upitala je ptičice koje su potvrdno zacvrkutale. Za to vreme u udaljenom dvorcu Snežanina maćeha reši da zalepi ogledalo i čuje od njega priželjkivane reči. Da je ona najlepša na celom svetu. Ogledalce, ogledalce moje, najlepši na svetu, ko je? Upita kraljica. Vi ste lepi, visočanstvo, ali Snežana je i dalje najlepša. Reče ogledalo. Kraljičinom besu nije bilo kraja. Ponovo se nebo otvorilo. Munje i gromovi su besneli, vetar je lomio drveće. Pokazat ću ja tom lažljivom lovcu. Prodera se kraljica. Ali prvo moram svojim rukama da se rešim te male bezobraznice. Zar baš ni na koga ne mogu da se oslonim? Jadikovala je zlica. Prerušit ću se u bakicu. Odneću joj otrovnu jabuku. Kada je zagrize, utonuće u večni san. Rešila je kraljica. Uvek se sažaljeva nad bespomoćnim stvorenjima. Jadnica. To će joj doći glave. I tako se lepa, vitka veštica vešto prerušila u grbavu staricu. Jedino bi zbog grbe na njenom nosu neko manje naivan od Snežane posumnjao da se radi o veštici. Snežanina maćeha krenula je na svoj zlokobni put. U ruci je nosila korpicu s jabukama. Sigurno nikad nije videla ovako sočne crvene jabuke. Smeškala se veštica. Neće moći da im odoli. Na putu kroz šumu ptičice su pokušavale da je odvrate od puta, ali ona ih je udarala štapom. Iš, ptičurine! Kuc, kuc! Zovnu kraljica kada je stigla do kuće 7 patuljaka. Snežana otvori s osmehom. Dobar dan, bako. Da li vam treba pomoć? Jeste li se izgubili? O, dobra devojko. Umiljato će veštica. Da li bi mi skuvala malo čaja? Baš sam žedna. Snežana se sažalila nad umornom staricom. Sedite tu na klupu, odmorite se malo dok ja skuvam čaj. Dok je Snežana bila u kući, veštica izvadi otrovnu jabuku na sto. Bila je to zaista najcrvenija jabuka na svetu. Delovala je veoma sočno i ukusno. Toliko je lepo izgledala da ni životinje nisu ostale ravnodušne. Zakrešta jedna vrana i zalete se ka jabuci. Pre nego što je starica uspela da zagrmi ono svoje iš, ptica je jabuku ščepala i poletela. Starica brzo izvadi drugu otrovnu jabuku na sto. Za to vreme Snežana je skuvala čaj i prinela starici šolju i tanjirić s kolačima. Izvolite, dobra bako. Reče mila devojka. Odmorite se, povratite snagu. Dok je ona to pričala, iza ćoška se ukaza jedna radoznala krava. Kao i vrana, ona se zalete ka jabuci i ščepa je. Bestraga, kako napadne životinje. Pomisli besna kraljica. Možeš li mi doneti malo šećera? Zatraži Snežani šećer i za to vreme na sto stavi i treću jabuku. Ne znate vi s kim imate posla, beštije jedne. Gunđala je zloća sebi u bradu. Snežana se vratila s posudom za šećer. Čim je ugledala jabuku, njene oči se širom otvoriše. Bila je kao omađijana. Probaj me, probaj me. Zavodljivo joj je šaputala jabuka i Snežana nije imala kud. Uzela je jabuku i zagrizla. Veštica istog trena skoči i pobeže u šumu. Nije mogla da dozvoli da je neko otkrije. Ne moram da ostajem do kraja. Znam kako će se taj zalogaj završiti. Mislila je kraljica radosno i zaista, tek što je progutala taj zalogaj, Snežana je pala mrtva. Nedugo potom patuljci se vratiše sa posla. Pevali su svoju radničku pesmu, međutim, pesma im je odmah zamrla na usnama kada su ugledali Snežanu. Snežana je mrtva! Vrisnuo je ljutko, patuljci zaplakaše. Odmah su je podigli s poda i stavili na krevet. Šta ćemo sad? Ridao je stidljivko. Uča je skinuo kapu i kroz suze objavio. Moramo se dostojno oprostiti s njom. Napravili su divan stakleni kovčeg i nežno je položili u njega.
Zajedno sa svim životinjama iz šume u tišini su odavali počast najmilijoj devojci koju su sreli. Dok su zajedno tugovali, putem ka njihovoj kolibi naišao je neki mladić koji je tražio prenoćište. Kakva je ovo čudna povorka? Zapita se mladić. Patuljci i životinje? Pitam se, ko tu leži? Mladić se približi kovčegu i gle čuda, čim je ugledao lepu Snežanu, raspletene crne kose i usana rumenih od najlepše ruže, mladić se zaljubio. Ko je ova lepotica? Ne sme da bude mrtva. Ljutio se u sebi. Dok je gledao u Snežanu, patuljci su ga posmatrali širom otvorenih očiju. Srećko je laktom munuo ljutka. Ko je ovaj? Molim vas, dragi patuljci, Obrati im se mladić koji je u stvari bio princ. dajte mi taj kovčeg. Ja ću se pobrinuti za njega. Patuljci su ga sumnjičavo pogledali i nastavili dalje. Snežanu ti ne damo! Zagrme ljutko. Međutim, da li od prevelike tuge ili zbog ovog iznenadnog uljeza, patuljak koji je predvodio povorku saplete se i kovčeg mu ispade. Ajoj! Ovo nije smelo da se desi! Povikaše patuljci. Da zlo bude veće, Snežana je ispala iz kovčega. Šta ćemo sad? Koja nesreća! Sad još i ovo. Zapomagali su patuljci. Jedan se držao za glavu, drugi se presamitio i držao za stomak. Srećko pojuri ka devojci u želji da je podigne, ali bila je teška za njega malenog. I dok je tako ležala, obasjana suncem u svojoj lepoti, Snežani ispade otrovni komadić jabuke iz usta. Šta je to? Upita ljutko. Pa to je našu Snežanu neko otrovao! Pobesneo je. Njegova ljutnja nestade istog časa jer Snežana tada otvori oči i pogleda ih svojim blagim pogledom. Princ je istog trena uzeo u naručje. Pevali su patuljci skakućući oko mladog para. Pođi sa mnom. Reče princ. Imao je divne oči i mekan baršunast glas. Snežana je samo mogla da klimne glavom i ona već zaljubljena. Hajde, pođimo. Dok su zamicali ka dvorcu, patuljci su im mahali. Pomalo tužni što njihova mezimica odlazi, ali presrećni jer joj se sudbina nasmešila. I naravno, ko je bio glavni gost na Snežaninom i prinčevom venčanju? Niko drugi do 7 patuljaka. Zašto mene niste pozvali? Ljutnula se ona krava kradljivica kada je videla svadbu. Možda se nje nisu setili, ali bile su tu ptičice, zeke i ježići. Hajde, pridruži nam se. Bio je to početak najlepše ljubavne priče na celom svetu.